Pozdrav, upravo krećemo skup ljubitelja oldtimera u Adi. Vreme je za sada lepo, vidjet ćemo kad tamo budemo stigli da li će također biti lepo. Usput ćemo snimiti vozila i nadam se da ćemo uraditi možda par intervjua sa vlasnicima pojedinih modela. Čujemo se posle. Pozdrav! Dobar dan, Žarko, dobar moje dan. Poštovanje. Video sam vas ranije na skupovima, pre svega u Somboru, a prošle godine sam video vašeg Milećenta koji je sad zvanično registrovan i koji se vozi policijsku repliku. Da li mi nešto više možete reći o njemu? Koje godište, kad ste ga kupili, kako je tekla restauracija? Pa, kupio sam ga negdje 2001. godine, 1960. godište. I bio je u jako lošem stanju. Restauracija je trajala 20 godina, ali po par godina se dešavalo da nije rađeno uopšte ništa i tako. Pa je bilo i odustajanja i kretanja ponovo i na kraju je došao u ovu fazu sad da se registrira. Super, sjajno izgleda, svaka čast na njemu. Inače, da li posećujete oldtimer skupove, gde ste najdalje putovali sa njim ili sa drugim autom nekim? Pa član sam kluba u Somboru i Vrnjačkoj banji, tako da to bi nešto što je obavezno, znači Vrnjačka banja i dole jug Srbije i sad sam prošli vikend bio u Slavonskom Brodu sa Milićentom. Inače, pre toga sam putovao sa Skalom, 55 Milića također. Da. Skala isto impozantna izgleda, nju sam također vidio, znači ona je ta policijska zastava 101. Jeste, u dobrom je stanju i sa komplet milicijskom opremom. Super, da li je prikupljanje te kompletne opreme
išlo dosta lako, jeste imali nekih prepreka? Ne sam se sad tačno, 4-5 godina sam prikupljao opremu. Najlakše je bilo nabaviti auto i pošto je bilo dobro stanje, za mesec dana je bilo urađeno. Super, svaka čast. Koji su vam planovi, neki budući sa Milećentom eventualno ili Stojadinom, da li nešto imate ili je to to što se tiče završne obrade i restauracije, da li ste još nešto planirali? Pa još uvek ima doterivanje pojedinih sitnica, ali uglavnom to je to. Sad dolazi nered sledeći projekat je neka osnovna tajna, ali isto tako su biti milici, ali mislim, jedno neobično vozilo. Pa super, drago mi je zbog toga. I onda završavam sa, nadam se, sa oltajemljom i milicija, onda ću odradim jednu civilnu auto, čisto za, takođe za uživanje kao i ova. Super, hvala vam puno što ste izdvojili vaše vreme i želim vam sve uspehe dalje. Hvala vam. Hvala, prijatno. Pozdrav, Vinko. Upoznao sam te na skupu ljubitelja automobila ranije, mislim, u Somboru. Tvoj Mercedes stvarno izgleda prelepo. Hvala. Možeš li nam nešto reći o autu? Koje je on godište, koji model je u pitanju? To je Mercedes čuveni 123, tačnije V123. On je 83. godište. Meni je želja bila, meni je tata imao nekad takvog Mercedesa kad sam bio mali i ja sam rekao kad tad ću uzeti. Prvo je bilo žuti, što sam uzao to je 200 dizela, se meni nije sviđao, nije išao kako treba. Dok nisam stvorio sebi uslova i kupio taj 240, sredio ga sebi, restaurirao i teraj dalje. I kako si zadovoljan generalno s tim? Ja sam zadovoljan, prepravio sam ga po svome što se tiče, stavio sam petostepeni menjač da bi savladao malo lakše. Lakše nošenje i to. Znači, odradio si restauraciju, što za svoju dušu sam sređivo. I tako. Pa super. Idemo, obilazimo ovde po Vojvodini, nekad malo odem i do Beograda. Koji ti je najdalji neki susret? Pa za sad najdalje mi je u Grockoj bio, u Beogradu, što sam išao. Da li imaš neke planove u budućnosti s njim dalje oko nekih modifikacija? Pa gledaj, za sad neću ništa, jedino što ima unutra interijer, to ne možeš da nađeš majstora da se osloniš, da reši to. Pa kako budem našao, ako budem našao da može da reši, ima na par mesta gde je krenulo kao sedište se pokidalo, onda ću to sanirati, a ovako neću ništa da diram. On je u fabričkom stanju, imam još jednu 124-ku, to stoji sa sebi, sređujem. Stvarno izgleda kao predsjednički auto iznutra, tako da ja tu ništa ne bih gledao, ako se ja pitam. Neke planove što se tiče skupova ili tako? Pa gledaj, obilazim kako mogu. Ja ne mogu, ja imam svoj servis, radim, automehaničar sam i onda ne mogu ja sad stići da ostavim svoju radionicu. Jasno. I što je nezgodno, imam dvoje dece, ženu, pa moraš i s njima malo posvetiti pažnju, ne možeš ti ostaviti, jer ja sam mlad, još treba to stvarati i sve. I kakvi su ti stari automobili u poređenju sa ovim novim automobilima punim elektronike i tako dalje? Nikakvi. Što se tiče, ja sam razočaran kao mehaničar. Za nove automobile ništa mi se ne sviđaju što se tiče. Jel ti s ovim starim automobilima treba ti parče žice, 13, 19, 17 kombinirke i ti si rešio sve. Ovako sve, bilo gde da odeš, ti ne možeš, ako ti stane neki novi auto, prvo dijagnostika da zakačiš, da ovo, da ono, ne možeš, ništa ne možeš rešavati bez. Super. Ništa, hvala ti još jednom na kratkom intervju, drago mi je da smo se ispričali. Pa. Ćao Nikola. Zdravo. Čuo sam dosta o tebi, ti si između ostalog i sa Fićom išao za Jahorinu. Tako je. Sad vidim da si na ovaj skup došao sa Porscheom, pa da li mi možeš malo detaljno objasniti koji je to model Porsche u pitanju, koje godište? Tako je, mogu. Pa u pitanju je Porsche 924, spada u targa modele zato što mu se skida šiber, tako da eto, prikladan je baš za leto i letnje periode. To je motor od 125 konja, 2000 kubika. I vrlo jedan zanimljiv auto, mislim star je 45 godina, 44 godine, ali ide kao da je nov auto stvarno, osjeća čiste mehanike, nema elektronike, nema ništa. Znači tako, skoro pola veka u suštini. Upravo to, i ide stvarno, mislim daleko je brži od Fiće, tako da eto sad na primjer sam doleteo sa njim, ovdje sam imao više vremena, vratno bi došao Fićem, pošto ipak Fića veće uživanje, totalno radi što je stila vožnje. Da li si radio neku restauraciju na Porscheu ili si ga tako
kupio, nabavio? Pa on je bio restauriran, ali sad kako ga stižu godine, ta farba propada, opet mehanički nije bio dobro održavan i sad sam radio mehaničku restauraciju. Naravno, to je svakodnevni proces, tako da i dan danas radim na tome, još usavršavam ga po tom pitanju, ali plan je da se odradi i full restauracija estetska, od limarije, od farbanja, interijera, ali je na dobrom putu da uskoro bude gotov. No, pa super, drago mi je zbog toga. Koja ti je neka najudaljenija tačka na koju si sa njim došao? Pa s njim nisam išao baš pretrano daleko. Išao sam u Aranđelovac, a njim jednu vinariju. I to je to. Na primjer, Fićom sam išao na Jahrin na zimovanje. To je Fića je bio na većim ekspedicijama nego ovaj, ali ova ima potencijala da ide i mnogo dalje. Super. Neki budući planovi za njega, za Porschea, mislim sad si pomenuo malo da će tu biti stalno nekog procesa, da li si nešto veće planirao, manje? Pa za sad, eto, održavam ga u fabričkom stanju, kako izašao iz fabrike, neću ništa da ga sad modifikujem, buđim, nego čisto da bude oldtimer. I eto, imam Fić, imam njega i onda kad mi se vozi nešto sporije, uživanje, onda Fića, kad želim krivine, brzinu, onda Porsche, tako da eto, ostavim ih u kolekciji za sad tako. Super, drago mi je da smo se ispričali i želim ti puno sreće i uspeha. Hvala puno, meni isto zadovoljstvo bilo. Hvala.
Na ovom snimku možemo videti kako je član Međunarodnog oldtimer kluba Subotica Slađan Stević učestvovao na takmičenju u disciplini brze promene točkova i zauzeo je drugo mesto.